Radomir Antić, selektor fudbalske reprezentacije Srbije, gost Poligrafa Plus i televizije B92. Gospodine Antiću, za Španiju vas, osim što živite naravno sada tamo, vezuju i neke neprijatne stvari. Koliko sam uspeo da pronađem, vas je Vrhovni sud Španije kaznio sa novčanim iznosom koji je danas negde u visini od 12.000 evra zbog, kako je stajalo tada, vređanja novinara Hermana Terca iz lista El País. Sve se to događalo sredinom 90-ih kad su ovdje buktali ratovi. Šta je to bilo posredi? Na koji način ste ga uvredili? Šta je to? Rekao sam da je... Na koji način je to zaslužio da vi tako reagujete? Rekao sam posle jednog mog intervjua gde sam branio Radovana Karadžića, rekao sam da je on nacionalista, da uopšte ne poznaje ukupnu situaciju u našim prostorima i čak njegova prošlost sa njegovim ocem, nazvao sam ga ovako fašistom i sudija on me tužio, ja sam platio kaznu sa velikim zadovoljstvom i uvek sam bio taj koji, kad se Srbija u pitanju, branio naše interese. Dobro, a jeste promenili mišljenje o Radovanu Karadžiću? Ne. Jer Karadžić nisam, vidjeti, kažem, u svake situacije ponašanje čoveka u odnosu na tu situaciju, kad brani svoj narod na način kako se branili, ja shvatam da je to i dužnost i svakog čoveka koji je bio u tom trenutku na toj poziciji.